Rohan je bio veoma zauzet čovek. Radio je do kasno i uvek je razmišljao o novcu. Njegovi roditelji, Prija i Mohan, živeli su u malom, mirnom selu. Odgajali su Rohana sa velikom ljubavlju. Pobrini su se da uvek ima hranu i dobru odeću, čak i ako je to značilo da oni sami ostaju bez toga. Sada je Rohan imao dobar posao u velikom gradu. Svakog meseca im je slao novac, misleći da je to dovoljno. Retko ih je zvao i nikada ih nije posetio. Jednog dana se razboleo i morao je da ode kući. Kada je stigao, majka je požurila u kuhinju. Spremila mu je omiljenu povrtnu čorbu iz detinjstva. Jeo je jednostavnu, toplu čorbu i osjetio ogroman osjećaj utehe. Rohan se setio bezbroj puta kada su se brinuli o njemu, ne tražeći ništa zauzvrat. Pogledao je svog oca, čije su ruke bile umorne od godina rada. Video je tihu radost u očima svoje majke samo zato što je bio kod kuće. Novac koji je slao nikada ne bi mogao kupiti ovu istinsku sreću. Shvatio je, moram da usporim. Moram da nađem vremena za njih. Pravo bogatstvo nije samo novac. To je ljubav i sreća koju delimo sa ljudima koji su nam dali sve. Moramo se pobrinuti da budu srećni i da se osjećaju vrednim svakog dana. Ovo je najveća lekcija koju možemo naučiti. Ne čekajte dok ne bude prekasno. Budite zahvalni svojim roditeljima i pokažite im svoju ljubav sada. Pretplatite se na Srbijan Repo i recite nam svoje omiljeno sećanje na roditelje u komentarima.